Dragi saborci, novi kanal Balkan u Evropi je za kratko vreme skupio 1000 pretplatnika, što nas dovodi u situaciju da možemo da radimo uživo uključenja. Ja bih vas zamolio da ispod ovog videa napišete koju formu i koji način emisija hoćete da pravimo, pa da pokušamo da u međusobnoj razmeni argumenata, činjenica, međusobnoj kritici dođemo do nekih zaključaka kako i šta dalje činiti u ovoj našoj i vašoj borbi za slobodu protiv diktature. Vidimo da gotovo sve opozicione partije pomažu Vučiću da ostane na vlasti. Naravno, oni to rade uz ogromne lične interese oko podele plena. Videli smo da je bio Savez za Srbiju, ime se primilo, narod počeo polako da podržava, oni ukinu. Pa vidimo Srbija protiv nasilja, narod krene lepo da glasa, do 25% dobiju, oni se kao bojagi raspadnu. To je isto kao da Coca-Cola, koja je poznata, promeni svoj naziv, ko bi kupovao, niko. Tako i ovo u jednoj atmosferi potpune blokade i cenzure medija, jedva se probije neki naziv, narod čuje, obraduje se, misli, evo alternative, oni se kao bojagi posvađaju, pa onda istaknu sada u Beogradu nekog Dobricu Veselinovića, koga bi i ja i bilo ko od vas lako mogao da pobedi, što vidimo po broju pregleda na YouTube-u, gde nema čovek 100 pregleda i to na velikom kanalu N1, iako ga uporno već godinama nameću. Dakle, on odbija birače i njemu odgovara da nema nastupe na RTS-u i to, jer ako ga budu videli, tek će opozicija još manje da dobije, kao što ga je videla YouTube publika. Dragi prijatelji, pomozi nam Bože. Kada se raspadao komunizam u Bugarskoj, u Rumuniji, oni su govorili, kaže, sistem je toliko lagao da ne možemo više to da izdržimo. Danas vidimo da Vučić, čiji su roditelji i mama i tata bili komunistički funkcioneri, takođe primenjuje sve komunističke i komunjarske fore i fazone. Kada sam bio u centru Bačke Palanke, igrom slučaja sam, pošto živim tamo u centru, išao nešto da kupim i vidim protest, miting SNS-a. Tu je govorio današnji premijer Miloš Vučević, zagrljen sa Mihaljom Kertezom, i ispričao je priču kako je njegov otac, koji je inače gej, što svi znaju u Novom Sadu, to mu je bio i nadimak, dočekao Kerteza kada su pravili čuvenu jogurt revoluciju kao tadašnji funkcioner komunističke partije. Dakle, ovaj je to ispričao, ja sam izdržao jedno 5 minuta da slušam te gadosti i tu odvratnu sliku da gledam, onda sam napustio, nisam više mogao. Ali pazite ovo, da kažeš, moj otac je komunista bio, koji je učestvovao u jednom udbaškom projektu zajedno sa Mihaljom Kertezom, osuđenim ubicom i zlikovcem. Dakle, hvališ se time, a s druge strane, onda je otac opet po naredbi UDBA postao radikal, četnik. Dakle, bio je komunista, pa je onda bio četnik. Naravno, sutra bi Miloš Vučević i njegov sad već pokojni otac bili i ustaše, samo ako bi im UDBA dala takav zadatak i ako bi imali neke koristi. Čega se zaista budala, čega se pametan stidi, time se budala ponosi. Dakle, puno je kontradiktornosti u njihovim rečima, koje oni čak i ne kriju sve te gadosti, da nema nikakve politike, da nema nikakve ideologije, nego da je sve jedan čist interes, da je jedna bajka, i vidimo da su to, nažalost, demagozi. A s druge strane nam UDBA, Vučić i vlast nameću ljude poput Dobrice Veselinovića, koji su još gori
znači bez ikakvog dana radnog staža, nije nikada vodio ni smenu, ni neki pogon, ni radnike, ne zna šta je nabavka, šta je profit, šta je, znači apsolutno nema osnovne neke pojmove. Vidimo i kad Vučić naravno priča o poslu, kogod je ikad išta radio u biznisu ili bio uopšte zaposlen, vidi da je to čovek koji nikada ništa nije radio. Znači, to je jasno, to se vidi iz aviona. Dragi prijatelji, pozivam vas da ispod ovog videa napišete koji format hoćete da napravimo videa. Vidim da nedostaje na YouTube-u i onaj uživo jutarnji program od našeg braćele. Vidim da su eto moj kanal ugasili, da gase sve kanale monaha Antonija. Dakle, ima nas eto nekoliko koji smo zaista nezavisni, koje niko ne plaća, koji od nikoga ne zavisimo i koji, eto, kada su izbori, moj kanal uvek bude u centru pažnje, prenosim sve ono što mi vi šaljete, sve one, kada snimate, one krađe, pljačke, to posle koriste i razne druge partije. Dakle, potreba nam je jedan nezavisan kanal, naravno UDBA to sve prati, ja sam ponosan, iako su mi obrisali 1800 videa i kanal od preko 40.000 pratilaca, ja sam ponosan što su to uradili, jer znači to pokazuje da sam na dobrom putu, da im smetam i oni da mene ne napadaju, ja bih pomislio, ej, možda sam korisna budala, kao što su mnogi korisne budale, pa ih puštaju, čak im skupljaju i potpise da učestvuju na izborima, da odvlače glasove ili su skroz ludi, pa da dodatno sluđuju narod. Naravno, vidimo da je Vučić težak psihički bolesnik i da je on svojom psihičkom, pre svega, bolešću zarazio dobar deo društva koji ga slede, da su izbori postali jedna priredba izdaje i da je obaveza svih pristojnih ljudi da u farsi ne učestvuju. Opozicija je morala biti jedinstvena, da li u bojkotu, da li u izlasku. Ova podela koja nije slučajna odgovara Vučiću, iako on svaki dan pravi hiljade faulova i svaka iole ozbiljna opozicija bi ga već hiljadu puta srušili. Znači, on očigledno ulaže ogromne pare da opoziciju razbije, da naše jedinstvo i onda da se mi svi kažemo nema šanse, da narod odvede u apatiju, da dobar deo ljudi rastera iz Srbije. Sve tomu naravno i tekako polazi za rukom, u tome mu pomaže crkva koja je takođe učestvuje u svim veleizdajama, izdajama, državnim udarima, ubistvima, pljačkama, dakle sve ono što Vučić radi, crkva prati u stopu. Naravno, UDBA je postavila još iz vremena komunizma većinu tih vladika, ima njihove snimke od seksa do pljački, ucenjuju ih, sprdaju se i zaista su pretvorili našu Srbiju u jedan pakao i debilanu i mi se molimo Bogu da se desi čudo, da vam pukne film i da ih jednostavno sve u jednoj noći, da kažem, da im presudite, bilo da se nalaze u vlasti, u opoziciji ili ma gde. Dragi prijatelji, šta ćemo? Pišite ispod šta hoćete, jel hoćete da se uključujem uveče, jel hoćete ujutru, jel hoćete vi da pišete nešto pa da ja to čitam, ili hoćete da komentarišemo nešto. Voleo bi da idemo malo u pozitivnom smeru, u smeru šta je rešenje. Mislim, možemo kritikovati sve, možemo, ali mislim da moramo, nažalost, da, kao što je recimo Miloš Francuz, da im damo prostora da se otrgnu sa tog Vučićevog lanca. Čujem da sad priča ovo što mi pričamo na YouTube-u, da je, znači, od jednog saradnika režima postao navodno protivnik, i daj Bože da sad zbog bankrota i svega toga
se i drugi otrgnu sa tog lanca i da stanu, jer treba će nam svaki čovek u ovoj borbi dobra protiv zla i borbi slobode protiv laži, istine protiv laži. Nažalost, kada pričaš laži, imaš milione pregleda. Kada pričaš istinu, bude 50, 100, 200, 500. Ali ne treba to da nas obeshrabruje. Istina na kraju uvek pobedi. Svetlo se uvek pobedi tamu i sunce se vraća. Tako da moramo verovati u Boga i da ćemo uz Božiju pomoć, ako Bog da, da se oslobodimo. Dragi prijatelji, veliki pozdrav iz Harlema, do pobede!